Gospodine Vučiću, da vam se prvo zahvalim na tome što ste našli vremena za intervju i da zbog ograničenja vremena ću odmah preći na temu, a to je ovo o čemu se priča, a to je vaša imovina i to je priča koju istražujemo već poslednjih par meseci. I ako nije problem, počeli bismo te vaše garsonjere koji ste kupili 2014. i prijavili ste Agenciji za borbu protiv korupcije, to se vidi na njihovom sajtu. Koliko je plaćena ta garsonjera? Ne znam tačno, ali to sam i... Otac mi je to najveći deo platio, ja bukvalno minimalni neki iznos. To sam 30 kvadrata. Da, ugovor, mislim kvadrata. Da piše 40.000 evra da je plaćeno za garsonjeru. Mislim, ali to je moj otac platio, da. On mi je pomogao. Što je bilo moje pitanje, jer na sajtu se vidi... Zato što su oni... Moj otac i majka su i posle toga prodali stan, veći stan, da bi deo tog novca i da bi otko znao valjda nešto u budućnosti računali za svoje unuke. Aha, okej. Znači to su roditelji vam platili za tu garsonjeru? Roditelj mi je i kada sam 97. ili 8. u onom stanu živio i kada su ovi došli 2000. na vlast, kada su tražili da se plati onaj dodatni porez, tada su mi roditelji platili, do duše nešto je gospodin Šešelj pomogao. Aha, u redu. A u stanu pored, baš tu u Belivilu, se nalazi stan vaše supruge koje je znatno veći. Su ti stanovi povezane na neki način ili su odvojene celine? To su potpuno zasebne imovine i nemaju veze sa bračnim statusom niti sa bilo čim drugim. A njeni roditelji su to uzeli mnogo ranije i imaju i ugovore o pozajmici i ugovore o kreditu. Aha, znači to je odvojeno kupljeno u odnosu na... Ali, apsolutno, i u drugo vreme i druge godine i sve sasvim drugačije. Čak i ne znam od koga sam kupio. Vi, ali vaša supruga je kupila od jako zanimljive osobe, tu se pojavljuje, to je ovaj Slobodan Kvrgić, koji je u javnosti poznan kao vlasnik Win-Wina. Kakav je vaš odnos sa tim čovjekom? Ja ne znam ni ko je to. A pošto iz opozicije ga opisuje kao nekog biznismena koji je blizak vama. Blizak meni. Nikad u životu nisam vidio tog čovjeka. Mislim, čak i ako pogledamo, na primjer, njegove firme, pogotovo nakon što je uzeo Win-Win, i ako pogledamo finansijske izvještaje, njihovi poslovi su jako skočili nakon dolaska... Kažite mi, gospodine Dojčinoviću, šta ste hteli da kažete? Ajde da analiziramo mi sad nešto. Ako je smisao da mi kažete da je to neko dao na poklon, ili ako je smisao da je tu nekakav kriminal počinjen, ajde nemojte pričati gluposti. Dakle, da biste me razumeli. To je kupili su nečiji roditelji, imaju i ugovor o kreditu i ugovor o pozajmici. Platili. Moja imovina. Sve što, kako pričate o mojoj imovini, imam samo garsonjeru od 30 kvadrata koju su mi kupili roditelji. Nikada nisam krao, niti ću da kradem. Vi niste ovdje došli pričati o mojoj imovini. Ne ste došli da pričate o imovini pre svega mojih roditelja, koji su sticali pre 30, 20 i 40 godina, iako imaju 75 i 71 godinu. Neću ni da pominjem protivzakonito uzimanje matičnih brojeva i korišćenje. Mogli ste i mene da pitate, niste morali da se mučite da se protivno zakonu bavite određenim stvarima. Dakle, nevezano za sve to, niste vi došli pričati o mojoj imovini, nego ste hteli da kažete, aha, pogledajte njegovi roditelji, a otkud kuće u Jajincima, a otkud njima ovo ili ono pre 30 godina, a otkud ovome ovo, a ovo je sumnjivo ovde, a ovo je sumnjivo ovde. Ali to je tema, zar ne? Vidite, na primjer, u Engleskoj sad priča o investicijima roditelja Jamesa Camerona. Samo što, dragi Stevane, niste razumeli jednu stvar. Tu je Cameron umešan i u vreme njegove vlasti njegov otac. Da, njegov otac je tu. U vreme njegove vlasti njegov otac postaje bogat. A u vreme moje vlasti, ako izračunate, familija Vučić cela ima manje kvadrata nego što je imala do tada. Zato što su prodali stan i niste tu uračunali ni još druge stvari koje, pretpostavljamo, niste znali prezime devojačko moje majke Milovanov. Prodala je i kuću u Bečeju, prodala je značajnu zemlju u Bečeju, sve što je nasledilo od svog oca i od svoje majke. Da bi to kupili ranije i sada su to prodali da bi meni mogli da pomognu da dobijem tu garsonjeru. Pa, već kada pričamo o vlasti, tu su dva stana koje ste dobili kada ste bili na vlasti. Ovo je jedan koji ste spomenuli u Business Centru. Kako su dva stana koje sam dobio? A drugi je stan u Krunskoj. Nisam dobio taj stan, nego sam platio otkupnu cenu u skladu sa zakonom. A zatim im to nije bilo dovoljno, pa su posle 2000-te, što svi znaju i o čemu se 50.000 puta pisalo u svim novinama, tražili dodatni porez i taj dodatni porez sam platio.
nisam ga platio opet ja, već najveći deo moj otac, jer nisam imao novac, kao što ga ni danas nemam. Koliko ukupno ste platili za cel taj stan? Kad se izračunalo? Nemojte da me držite za reč koliko ukupno, ali toliko da su oni bili veoma srećni što su uspeli da me kazne. I nisam tužio državu, pošto je država za mene svetinja. Svi drugi koji su tužili državu dobili su to posle toga. Ja čak nisam ni tužio. Sve što su hteli da naplate, to onaj čuveni ekstra porez ili kako se već zvali. Sve sam to platio i rekao sam vam i ko je platio. Ja priča završena pre 20 godina. I koji je drugi koji sam od države dobio? Drugi stan je u Krunskoj. A kakve veze to ima sa mnom? Kakve to veze ima s bilo čim? Pričali ste... A znači, pričate opet o mojim roditeljima. Ajde da pričamo. Tada ste bili na vlasti. Pričate o mojim... Nismo bili na vlasti 97. godine. 97. godine je moj otac zamenio stanove. Nikakvoj vlasti nisam bio 97. godine. Mislim da je to 98. 97. godine imam ugovor. Moj otac menja stan u kojem su živeli 20 i nešto godina, 21 godinu u Novom Beogradu, od 88 kvadrata za stan od 100 kvadrata i doplaćuje nešto za taj stan u skladu sa zakonom, bez ikakve vlasti i bez ičega. Da, ali banka je menjala stan u Krunskoj za stan na Novom Beogradu, računajući banka, isto kvadrate. Što banka je menjala računajući kvadrate i on je za to doplatio. Ali to morate da pitate banku, a na vlasti... Imamo tu dokumentaciju. Stvari, vi biste htjeli kažete da je moj otac nešto krao u to vreme. Ne, nije krao, ali opet na privilegovan način je dobio taj stan. Na koji privilegovan način kad nikakvu vlast nije imao niti bilo šta drugo? Na koji privilegovan način? Pa, vi ste rekli da je to 97. Ja mislim da ugovor ima je 98. Imam ja da je ugovor 97. Okay, onda nam pokažete ugovore pošto u našim ugovorima... Šta ste vi htjeli da kažete iz toga? Da sam ja njemu omogućio da on to menja za nešto na Vračaru? Pa ja nisam ni znao da se oni sele na Vračar. Kakve to veze ima sa mnom? Samo mi objasnite šta hoćete mi kažete. Hoćete kažete moj otac lopov. On je vrlo pošten čovjek. Ne želim kažem da je lopov, ali opet na privilegovan način se dobio. Ništa na privilegovan način nije dobio. Apsolutno ništa na privilegovan način nije dobio. Meni su naplatili ono što su čak neki drugi potpisali da se uselimo to u Novom Beogradu. I tu u potpunosti. Šta još imate mi kažete sem toga od pre 20 godina? Još za moje roditelje? Ne, roditelje sam hteo samo da vas pitam zbog čega kuća nije legalizovana. Zato što nije bilo moguće da se legalizuje, nikome na to mesto. Na koji način? Pa ne znam, već peti put podnosi zahtev za legalizaciju, valjda će sada legalizuje. I vi ne možete nikako, s obzirom ste premijer zemlje... Pa za razliku od vas nemam privilegovan položaj. Za razliku od vas koji mislite da imam, ne mislim da vi imate, nego za razliku od vas koji mislite da imam privilegovan položaj, ja ga nemam. Nadam se da će sada legalizuje. Ponovo je podneo zahtev za legalizaciju, mislim peti put. Koliko je velika ta kuća u kvadratima? Kao i svi ostali. Najmanja u okruženju, a inače ima, ne znam, 150 ili tako nešto kvadrata. On je to pravio i gradio još 92. 93. godine. 92. uzeo plac, ja mislim 93. je počeo da gradi. I podnosili ste zahteve za legalizaciju? Nisam ja podnosio zahteve, podnosio moj otac. To je moj otac zaradio, ne ja. Znate, vi sad istražujete mog tatu od 75 godina i moju mamu od 72 godine. I zanimljivo mi je da to radite, pošto se to nikad nije radilo, a nema nikakve veze ni sa kakvom vlašću. Dakle, tad nisam bio ni u politici. Ni u politici, a kamoli u nekakvoj vlasti. Ali, šta da radim, tim gore po činjenici. Dobro, mislim da ovo jeste javna tema. Ono što je važno, Dojčinoviću, sve je javna tema, u pravu ste, sve je dozvoljeno i sve je javna tema. Ali da vam ja odgovorim nešto. Znate šta je problem sa svima koji misle da će istražujući nešto da pronađu? Nema šta da pronađete. Zato što nikada nisam krao, nikada nisam uzimao. Nikada nisam ni za živu glavu želeo da živim od toga. Na meni nema ništa skupoceno. Od pantalona, odela, satove ne nosim, telefon mi je 10 puta manje vredan od vašeg telefona. Ništa nemam jer mene to ne zanima. Mene zanima šta je to što mogu da uradim za svoju zemlju. I šta je to što mogu da uradim za svoj narod. I to je moj cilj i to je moj interes. Bogat nisam, a da mi objašnjavate da je to u Belvilu ekskluzivno ili ne znam šta. Poru, jesu skupi kvadrati, to je... Smijeće vam se svako. Pa mislim, jesu skupi kvadrati... Skupi su kvadrati u Belvilu. Skupi kvadrati u Belvilu. Dobro, ako su skupi kvadrati u Belvilu, izvinjavam se, strašno ekskluzivno 30 kvadrata, čestitam vam na tome. A samo mi kažete za ovaj stan u Crvenkapi, zašto on još uvijek vodi na vas u katastru? Pa to pitajte zašto neko nije... preknjižio, ali mogu da vam pokažem ugovor o prenosu vlasništva još od pre više godina. Ali ne znam šta bi vam to značilo. To valjda opet nešto se igrate porodičnih, ličnih odnosa, ne znam ni ja čega. Ne ulazim u lične odnose. A ne ulazite? Eto, verovatno neko nije otišao. Gledamo nekretnine. Evo vam ovde prenos imovine.
ulica 10A, površina 110, u celini bez ikakve naknade, sa sve potpisima, jedan, drugi, samo da vidim tačan datum, sa sve ovlašćenim službenikom, pravnica Slavojka, prvi osnovni sud u Beogradu. U redu. I ne možemo li se dokumentacije vidimo koliko je na kraju plaćen cijel taj stan? Zato što nemate papire. Kako možete iz toga da vidite? E pa, izvinite što vam se nisam spremio da vam se pravdam za nešto od pre 20 godina što sam platio čak i ekstra porez. To ću sljedeći put uraditi. Pa nije pitanje pravdanja, samo zanima cifra koliko je isplaćen taj stan. Ne znam, ali mnogo. Svakako mnogo, pa se sjećam da nisam imao, pa su otac, a mislim da budem zahvalan i fair, mislim da je Šešelj pomogao pa je dodao nešto. U redu. Pa sad, kada saberemo sve ovo, ne računajući Nikole Tesle koji je prodat i ovaj koji je menjen s bankom. Taj je prodat. To znamo. Taj Jurija Gagarina je vlasništvo neko drugi već 20 i nešto godina. To znamo. Znači, ne računamo ta dva stana, ali da? Ovo sve ostalo kroz što smo prošli, računajući stan vašeg brata. Koji je također na kredit uzet. Da, to smo vidjeli. Zamislite, moj brat zločinac ima 44 godine i ima stan uzeo na kredit. To smo vidjeli. Jezivi zločinac. Taj ugovor imamo. To je opet negde blizu 800 kvadrata u Beogradu. Imovine, sve zajedno. Što pričamo opet o nekoj... O koliko porodica? E, moj Dojčinoviću, ne znate vi, pošto niste mogli da nađete ništa. Pa ste onda uzeli da sabirate šta su mi otac i majka imali. Što ne kažete da od te imovine o kojoj pričate da mi otac i majka imaju 400 kvadrata imovine? Što ne kažete da je prodala moja majka u Bečeju i kuću i zemlju da bi mogla da kupi ovde? Što ne kažete i da su prodali taj jedan stan? Što ne kažete, sto moji roditelji zaradili. Hoćete Anđelka i Angelinu od 75-72 godine da ih vešate što su mi tata i mama? Pa da sad malo suviše grubo pričate. Zašto pričam grubo? Zato što ste vi sabirali babe i žabe. Sabirate mi roditelje, šta mi roditelji imaju. Pa vam smeta što moj brat ima stan. Pa mi sabirate što ima moj brat koji ima svoju porodicu i uzeo stan na kredit. Pa dobro, ali to jeste tema. Opet, vi ste premijer. Ne razumem šta je tema da mi saberete koliko svi mi zajedno, cela familija Vučić, imam ja da vam kažem, imam ja još nešto što niste sabrali. Mi smo gledali u Beogradu. Ma da vam ja kažem šta još imam. Je li mi vrednije nešto? U Bugojno treba pođite sa mnom. Pustite zemlju našu što imamo gde su nam kuće koje nismo prodali. I neću da prodam. I sad otac prodaje i ta još jedan stan, da vas obavestim. A koji? Ne znam, neki koji izdaje. On prodaje taj stan. Klare Cetkin. Verovatno. Prodaje taj stan da bi napravio kuću u Bugojnu, da bi svoje ognjište obnovio. A to je njegova stvar, to je njegova odluka. A mislim da ima tamo i šume i livada što je od njegovog oca ostalo koliko hoćete. Pa bi bilo dobro da odete tamo i da naredite nekome da to poseče, jer to su zlikovci, to je tata Aleksandra Vučića, sram ga bilo kako je smeo to da nasledi. Tako da, ja vas molim da i to obavite. Dakle, u poslednje 4 godine imamo... Kad i tako računate sve, mamu, tatu, strica, strinu i sve drugo, dakle, mi imamo samo smanjenje imovine. Ponosa na činjenicu, čisto smanjenje imovine i to i u kvadratima. I 40 kvadrata manje. Dakle, što se toga tiče, nedvosmisleno i jasno želim samo da vam kažem da sam ponosan na to što kao premijer se ne bavim ni biznisom, ni zarađivanjem i što me to ne zanima. I uvek ću tako time da se bavim. Biću slobodan da vam dostavim nedostajući ugovore u narednom periodu, da sve možete da pogledate. Dobro, znači ćemo sve objaviti, naravno. Sve što vam dođe, sve što vam treba, dakle, sve na bilo koji način, tako da ja mislim da, i želim da vam se zahvalim, da budem iskren, što ste mi pomogli, da pokažem svima kakve su sve laže izmišljali o Franšu, o Novom Pazaru, nešto Novi Pazar AD, autoput, ne znam šta već, i tako dalje, pošto nemamo ni jednu firmu. U redu, u redu. Nemamo ništa, ma nije u redu. Samo izvinim, prekidam zbog vremena, čisto, evo, signaliziramo da imamo još malo vremena. Ajde ste. A ne bih da propustim da vas pitam nešto za prethodna naša istraživanja, zašto nikad nismo mogli da vas pitamo. Prva stvar mi je ova, naravno, oko Siniše Malog. Ja sam prvo dužan vama jedno izvinjenje koje nije trik nikakav. Ja sam jedan put preterao, više puta nisam preterao, ali sam jedan put preterao u reakciji na nešto što ste vi radili i za to sam kriv. Zato sam
to je bio razlog zašto sam prihvatio intervju. U redu, hvala vam. Samo napred, neću da pobegnem. Da, sada, ono što je glavno, da li vi znate, kao premijer i dobro obavešten čovjek, za koga je Siniša Mali investirao novac u kupovinu tih apartmana 2012. i 2013. Nisam vas... Znači, Siniša Mali je kao direktor dve offshore firme kupio apartmane u Bugarskoj. Ali da, to smo u papirima dokazali. U tuđe ime i za tuđ račun. Tačno, to je, slažemo se potpuno i on je to i sam priznao. E sada... A što ima to da priznam? To je tako moj posao bio. Jasno, e sada, pretpostavljam da vi znate za koga investirao taj novac, jer u tom trenutku i bio vaš savjetnik. I sada... Nije on u tom trenutku radio to, naprotiv, to je bio falsifikovan potpis i on je to na sudu čisto i dobio. Jer sam ja na tome insistirao. Dakle, da vam potpuno jasno kažem, da je to radio sa mjesta mog savjetnika, ne bi bio gradonačelnik. Ali on je sam rekao da jeste 2012. To... 2012. On 2012. nije postao savjetnik, te kasnije u decembru, ja mislim. Dakle, samo jednu stvar. Dobro, ja vam to sad ponavljam, Stevane. Dakle, ako mi dokažete da je kao moj savjetnik stvarno bio direktor offshore kompanije, on danas neće, sutra neće biti gradonačelnik. U redu, pošto ima tu puno dokumentacije koje je pisao. Od kog trenutka mu je njemu filosofikovan potpis, a kada nije? Nemojte da ulazim u nešto što ne znam. Dakle, ja vama najotvorenije kažem. Dakle, vi mi donesite, ja vama verujem, vi mi donesite dokaz da je on bio direktor offshore kompanija u vreme kada je bio moj savjetnik. On neće biti gradonačelnik, jer se gradonačelnik ne bira direktno, nego se bira u Skupštini grada, pa zato to mogu da vam kažem. Dobro, on se još uvijek tamo vodi, zvanično. Ama, čekajte, ali on već ima presudu prvostepenu i on se čeka konačnu presudu u kojoj se pokazuje da to jeste falsifikat. Pre neki dan je išao u Bugarsku. Dobro. Ali ja vama to najotvorenije kažem. Uopšte ne bežimo to. Ako imate to, donesite, ja ću to da provedem. U redu, u redu. A sada, još dve priče koje smo radili vezano s Sinišu Malog su opet ostale u senci ove prve. A to su dve privatizacije u kojima je učestvovao... Ja sam se samo ovom prvom bavio, tako da za drugi ne znam da budem iskren. Znate za slučaj zemlje u Vršcu, 10 hektara zemlje, koje je on na neki neilegalni način praktično dobio, jer je čovjek koji mu je dodelio tu zemlju i je osuđen. Ne znam ništa o tome, a ako mi pokažete da je ukrao bilo kakav novac ili nešto nelegalno uradio... Pa, priča se nalazi na našem sajtu sa svim dokumentacijom. Nemojte da se ljutite što nisam čitao. U redu, nadam se da ćete to onda pročitati, pa ćemo moći da očekujemo naknadnu reakciju. Ovo za stanove sam se bavio zato što je to bila glavna vest, rekao bih, svuda, i onda sam i njega pozvao. Bavio sam se time, njemu sam rekao to što sam vama rekao, znači ja ne mogu to javno da kažem pre nego što njemu u lice kažem. Dakle, ako je to istina, reci mi, podnesi ostavku, idi. U redu, onda nadamo se da će pročitati ove priče, pa ćemo moći naknadno nekada da pričamo s vama. Ok, onda idemo do Zlatibora Lončara. Kao što znate, skoro smo nedavno isto objavili tekst o tom, isto je bilo dosta u javnosti. Mene sad interesuje, kako je se desilo to da opet imenujete za ministra zdravlja osobu koja je već tada, i što je bilo poznato u javnosti, bila optužena da je čak učestvovala u nekim ubistvima? To su radili zaštićeni svedoci na suđenju za zemunski klan. Od svih vaših priča i od svih pitanja koje ste postavljali, za mene je to pitanje bilo ubedljivo najteže. Onda sam se time koliko sam mogao bavio, u skladu sa zakonom. Bila je mučna kampanja vođena protiv Zlatibora Lončara, sećate se, bili su naslovi u pojedinim novinama u vreme sablje doktor Mengele. Ja, to smo videli. Ja ne sećam se tačno koja novina, nemojte da me pitate. I mnoge druge stvari. Posle toga, čovjek je najnormalnije nastavio da radi i bio vrlo dobar i uspešan lekar. Proveravao sam i sem priča na koje sam čuo, nisam naišao na dokaze koje bi bilo šta govorili protiv njega. I reći ću vam sad, dakle, na bilo koji način da mi pokažete da je kriminalac, u budućnosti za njega neće biti mesta. Ali ja imam poverenje da to nije tako. Što ne garantuje da sam ja u pravu ili da vi niste u pravu, kao što u ovom trenutku mene ne garantuje da vi jeste u pravu. Ne znam da me razumete. Dakle, nisam neko ko će da vam kaže, ej, lažeš, kao što znam šta mi pričate oko, ne znam, bratove imovine ili ovoga ili onoga, tu mogu da vam kažem,
Ovde mogu da vam kažem da imam poverenje u čoveka, ali da, izvinite, nisam neko ko može sem svojim poverenjem više da garantuje. Da li ste vi njega pitali, da li vam objasnio, pošto nije hteo u javnosti tu koincidenciju da je kupio stan od njih, bukvalno 10 dana nakon tog smrti, da, što je rekao? Ne bih govorio o našim privatnim razgovorima. Ali mislim da je ovo javna stvar. Stevane, javna stvar je šta je tu činjenica, a ne šta je bio sadržaj našeg razgovora. Dakle, rekao sam vam to i nemam problem da sednem, da ja vas pozovem i da sednemo zajedno sa njim pa da razgovaramo to. I da ja čujem šta vi imate od argumenta i da čujem šta ima on od argumenta. Jer to mislim da je javni interes. Da, da, ali pre toga postoje neka dokumentacija koju nam ministarstvo policije... Kažite mi šta konkretno kaže Stevane dokumentacije. Ono što mi imamo dokumentacije je taj stan i svedočenja sa suda. Ali ono što je problem što ministarstvo policije ne želi da nam dostavi celokupnu dokumentaciju iz istrage koja je tada vođena, čak kršeći zakon, pošto smo slali zahteve za pristup informacijama javnog značaja. Sada, ja vas pitam, da li postoji šansa da ta dokumentacija postane javna i da odmah možemo kompleksnije da pričamo o tom slučaju? Mislim da da. U redu, tako da... Mislim da da. Ako je u skladu sa zakonom, da. U redu. Neće biti političkih smetnji da tako nešto dobijete. U redu. Znači, mi smo poslali zahtjev i čekamo odgovor. Ali ja nemam, kako bih vam rekao, znate, kao što sam govorio oko imovine, a nije prijatno kada nekoga pitate za njegove roditelje, braću, sestre i tako dalje. Nikome to nije normalnom kada nekoga uvlačite u politički proces, sasvim prijatno. I potpuno čist vam to govorim, tako vam iz ove stvari potpuno čist govorim. Ali mi ne ulazi u neke vaše lične stvari. Pustite vi to, ulazite u lične stvari, vi ste pitali za moje roditelje šta su imali pre 30 godina i kako su stekli pre 30 godina. Ali ajde sad, da se vratimo na ovo. Ono što smo primetili u Srbiji da je dosta suđenja se završilo ovih krupnih oslobađajućim presudama. Vi ste već rekli da ne želite da komentarišete sudske postupke, što je logično. Tako je. Ali bih vas pitao za par tih nekih biznismena koji su tu oslobođeni, za kojih, sem tih čudnih postupaka, se isto govori da imaju neke veze sa vama, a nikada ste niste do kraja izjasnili. Naravno, prvi koji je na listi je Stanko Subotić. Šta imam sa Stankom Subotićem? E sad, par pitanja koje se teo da postavim. Da li je on ikada na bilo koji način donirao vašu partiju? Nikada ni jedan jedini dinar, osim što znam da me u nekom trenutku tužio, pa je dve tužbe povukao, a jednu nije, ako se ne varam. Čo nikada nije donirao stan? Ne, nikada nije. Pošto on to inače radi, ne pričao kako i demokratsku doniru, tako dalje. Demokratskoj stranci je pričao, ali vam nikada nije pričao da je davao za Srpsku naprednu stranku i nikada nije davao ni dinar za našu stranku. Nije, ali u posljednje vreme imam poprično pozitivan stav prema stranci, rekao da glasa za vas i onda čuno da tako neko onda nije vas donirao. Onaj ko bi rekao da glasa za nas, obično ne bi donirao, nego bi to krio. Znate, obično to tako rade u politici, što znam da vi, Stevane, odlično znate. Da, da. Ako neki drugi možda ne znaju, ali vi to, Stevane, znate, da je donirao, onda nikada ne bi rekao da glasa za nas. Ako se ne varam. A mislim da vi to, bar to znate kako su to političke partije uvek radile. Da, jasno. A kažete mi, koliko ste vi susreta ukupno imali s njim? Nisam se sretao sa njim. Pa jeste jednom u onom hotelu Ritz, to ste i sami javno se rekli. Ne, nije na takav način bilo, nego smo saznali da su oni bili tu sa nekom delegacijom i bili su još neki Srbi tamo, a nismo mi s njima bili. Či vi niste direktno s njim pričali? Ne, ne. Kako se on našao u istom društvu? Nije on bio u istom društvu, to je bilo drugo društvo. Znači vi nemate nikakav kontakt? Apsolutno nikakav. Dobro, opet, vaš savjetnik je bio osoba koja je jako bliska njemu, to je Vladimir Beba Popović, koji je rekao u javnosti da je... Vladimir Beba Popović nikada nije bio moj savjetnik. On je to rekao u Utisku nedelje kada je gostao. Vladimir Beba Popović je pomagao nešto što je mislio da može da pomogne i ja sam to veoma poštovao, a on nikada nije bio moj savjetnik. Nikada. Ni na jednoj funkciji. Na koji način vas je odmah onda pomagao? Nije pomagao onim što je mogao. Dakle, da pozove da kaže, ej, ovde obrati pažnju na ovo, ovde obrati pažnju na ono i ja sam u to vreme na tome bio zahvalan. Pa mislim, u kojoj sferi? To vas pitam. U sferi medijskih savjeta, ništa više. Znači, kao neki neformalni savjetnik bio? Pa nije bio neformalni savjetnik, Stevane. To mi je kao kad bih mogao da kažem da se još 3 puta vidimo nas dvojica, pa da kažem da ste me vi savjetovali. Ne znam šta bih vam drugo na to rekao. Aha.
Znači, tu ne postoji neka bliskost, to hoćete da kažete. Niti je on zvanično radio. Ne bih mogao time da se pohvalim. Da. U redu. Nemam ništa protiv čovjeka, ali ne bih mogao time da se pohvalim. U redu, u redu. Što se tiče Zvonka Veselinovića, kontroverznog biznismena sa Kosova, vi ste davali njemu podršku mnogo ranije, još 2011. neke izjave sam nalazio u medijima. Kakav je sad odnos vas? Ali recite ljudima oko čega. Budite pošteni. Oko protesta koji su tada bili. Budite pošteni. Dakle, ja sam Zvonka Veselinovića video jedan put u životu i rekli su mi da je bio, i to sam ga video na Kosovu, kad su se oni Krstimir Pantić svađali oko pravljenja nove stranke, kad je bio sukobi sa Šešeljem i tako. To je bilo 2008-2009, ja mislim. Tada sam ga video i tada sam rekao napolju pred 100-150 ljudi, rekao sam ljudi, je li moguće da se vas dvojice, jer je Krstimir tad bio, mislim, predsednik opštine ili kandidat za predsednika opštine, pa je rekao ovaj ne može, a ovaj može, i tako da ja sam rekao, moguće da se vi Srbi svađate, to je bio moj kontakt sa njim. I čuo sam da je na još jednom mjestu u Ledinama u Novom Beogradu, kada sam bio na nekoj velikoj svadbi, da je bio i on, ali ga nisam video. I šta sa tim? Kakav je njegov odnos sa strankom? Da li on? Nikakav, sa mnom, dakle, nema nikakav odnos. Ali ima sa ljudima iz vašeg okruženja. Pa sad, ko ćete da mi govorite da treba kontrolišem ko će gde s kim da se viđa? S kim ima iz okruženja? Mislim da se vaš brat viđa s kim. Moj brat nikada mi nije rekao, ali to moram njega da pitam. Dobro, ali ono što je bitno, znači nema neke finansijske veze u smislu da finansira vašu partiju? Apsolutno nikakve. Mi imamo novca dovoljno. Jedini imamo čiste finansije. Stevane, to možete sa mnom sutra dođete da pogledate, da vidite od države. Dovoljno novca, više nego dovoljno, štedimo, ne bacamo novac i taj novac jedini transparentno trošimo. Nikoga drugi transparentno ne troši. To je jasno. Ali opet, znači, njegove firme su jako porasle što tiče poslova. Njegove firme su porasle u vreme Demokratske stranke. A da li vam je želja da posle toga neka firma bude uništena? Kažite mi razlog. Ja nemam problem sa tim. Kažite mi da je kriminalac, dajte mi da je izvršio krivično delo, bit ću uhapšen istog sekunde. Bilo ko. Ne, samo hoću da kažem da opet i rast u poslovima nešto kaže, pogotovo u Srbiji. Znamo da... Ma šta kaže, Stevane? Po običnosti bliski vlasti kada vam rastu poslovanja. Stevane, prvo morali ste... Vi jednu stvar dobro znate. Drugi možda i ne znaju, a vi dobro znate. Dobro znate da mene to ne zanima. Odlično znate. Možda neke ljude oko mene i zanima. Možda. Nisam čuo dovoljno dokaza za to, iako sam čuo mnogo priča. Naslušao sam se za brata od Franša, Novog Pazara, do vlasnika fudbalskih klubova, do svega, i za sve sam znao da je laž. Za njega mogu da garantujem. Za još neke mogu, za neke ne mogu. I ne pada mi na pamet da to radim. Ali vi znate da to mene ne zanima. Okay, ja okay. Pojma nemam, pitali su me iz Nina, kaže oslobođen je za, ne znam da li je za Jarinje oslobođen ili za ne znam šta već. Za neke kamione neke možda. Nije ni važno. Ja nisam ni znao da postoji bilo kakvo suđenje ni bilo šta. Pojma nisam imao. Pojma nisam imao. Ja sam pružao političku podršku tada, ako se sećate, dok sam bio u opoziciji za proteste koji su organizovani na Kosovu. Da bi ljudi pošteno znali o čemu se radi. I rekli se da je kriminalizacija Veselinovića pokušaj kriminalizacije celog severa, Kosova i tamošnjih Srba. Ali tiče se barikada, ali tako ste? Da. Ajde da budemo pošteni. Ne tiče se biznisa, nego se tiče barikada. A i tada sam napadao Miljkovića i one sa kojima sam te kasnije video da su u stvari oni radili sve vreme. Znači, kažete da on sad više nema podršku, ali to... Nisam rekao da nema, nije nikada imao podršku, ne znam šta to znači. Čovjek, ako je normalan, radi, ako je kriminalac, ide u zatvor, ništa drugo nemam. Ja nemam drugo. U redu. Sad bih vas pitao jedno pitanje koje, mislim, nije toliko vezano za vas, ali vjerojatno imate znanja o tome, a jako... Čak neću ni da prekidam, iako kasnim u Grabovnicu i Grdanicu. Može kratko, čisto, mislim da je bitno da javnost sazna malo više o slučaju same te predaje Šarića. Jer je tu, ono što smo videli, što smo čuli na suđenju, vidimo da je tu bilo nekoliko nekih pokušaja koji nisu uspjeli, na kraju sam predao... Imali smo dva paralelna procesa. Dva paralelna procesa, jer ja sam se pitao, preuzimajući biro i ulazeći u vladu kao potpredsednik vlade, pitao sam se kako je moguće da ne znamo gde je, pored svega. I postojala su dva paralelna procesa. Jedan je radio MUP i pojedini ljudi iz MUP-a, neki vaši prijatelji. Neki vaši prijatelji iz MUP-a. Nemam prijatelji u MUP-u inače, ali dobro. Kako se to kaže? Oni informatori ili kako već? Nije važno. Ili naši zajednički prijatelji u MUP-u, kako god da ih nazovete. Neki od njih su vodili jednu priču, Bija je vodila drugu priču još od vremena Mikija Rakića, kao što znate.
Ja sam onda dobio oprečne informacije od njih. I onda sam uzeo, u jednom trenutku sam napravio mešoviti tim koji imao apsolutnu nadležnost, bio je samo, ako se ne varam, jedan policajac sa 4 čoveka iz BIA i da samo oni rade i da oni to završe. Oni su vodili sve razgovore, oni su dobili informacije od nekih stranih službi, vi sad to verovatno bolje znate od mene u tehničkom smislu jer se time bavite, kako ide, oni su pregovarali i oni su to obavili. Onda sam slušao priče kako je dogovoreno da se samo pojavi ovde pred izbore. Ne zaboravite da je to obavljeno posle izbora, urađeno posle izbora. Da niko ne bi mogao da govori da neko izbore dobijao pre toga. Iako je tehnički moglo da bude obavljeno i 7 dana ranije i 7 dana kasnije, kao što znate. Kažete malo više o tome, tim propalim pregovorima. Šta je tu zakočio, šta se dešava? Jer sam Šarić je rekao, 3 puta su pregovarali sa mnom. Ja ne mogu da kažem za 3 puta, ne znam za to. To je on rekao u sudnici? Ne, nisam ja sve vreme bio nadležan za to, ne mogu ja da kažem za ta 3 puta. Ja mogu da kažem kako su tekli neki razgovori preko određenih kanala, o čemu što nije za javnost, jer sam se obavezao da to držim kao tajnu. I kako su čudne informacije slate, a nisam siguran da su slate sa ciljem da on bude u zatvoru. Pa postoji nešto što možete nam reći što u ovom trenutku, osim onoga što se zna, naravno. Pa da ste mi, mislim, da ste mi rekli ranije da se za to, da se baš za taj deo spremim, možda sam mogao nešto da izvučem, ali ne imam problem da budem otvoreniji za to, samo da negde nešto ne pogrešim. Da li se Šarić pregovaralo oko visini zatvorske kazne? A kako mislite da je to moguće? To je druga šuplja priča koju sam slušao. Kako mislite? Ej, ti dođi pa ćeš da imaš 5, 8 i 10 godina. Onda je to meni rekao neko od tužilaca, kaže, ej, samo da ne bude ovako. On je delovao samouvereno. Samo sekund. Pa ste onda videli da se to nešto promenilo, ali tako ste van? Da, da, na kraju se promenilo. Dakle, čekajte. Dakle, pričemu ja i dalje mislim da on prilično samouveren i da on i dalje tvrdi da nema nikakvo delo i nije ubio nikoga, zašto je kažen kao da je višestruki ubica i tako dalje. Ja sam onda čuo tužilaca, kaže, ej, ali mi znamo, on mora da dobije 10 godina, da izađe posle 7 godina, a onda da mu smanje još na ovom višem na 8 godina, pa da izađe posle 5, 5 i po godina, 2/3, dobro vladanje. Pa to ste i vi čuli, je li tako? A onda ja ni ne znam kolika je tačno, ali je presuda bar dvostruko veća ili tako nešto. I onda kad je bila presuda, onda su me zvali ti tužioci koji kažu, samo da kažemo čestitamo državi, pošto se nikada nisam mešao ni u šta, ni u tužioce, ni u sudije, ni u šta. A šta rekao čestitate, ne razumijem, vi ste država. Pa ne kao mi smo bili sigurni da je tu, u šta si bio siguran? U čašijske priče. Znači nije bilo nikakvih tih pozadinskih dogovora. A kako to mislite da izvedete? Ma Stevane, kako mislite da vi kažete sudijama, imate 3 sudija ili i tužioce i ne znam koga, da 5 ili 10 ljudi kaže, ej, namestite da to bude, pa to je, Stevane, nemoguće, to su... Jasno. E sada, kad dođemo kod tog slučaja Šarić, zbog čega je tačno smenjen Rodoljub Milović? Nikad niste lepo objasnili na onoj konferenciji. Šta je bio tačno razlog? Bilo je mnogo razloga, a to bih želeo da vam govorim nasamo, jer ne bih želeo da ugrožavam bezbednost države. A nasamo ću vam reći sve. Ide do bezbednosti države njegove. A nasamo ću vam reći sve. Dobro, ja sam opet novinar, ono što ja saznam, meni je cilj da ja vam znam. Pa dobro, Stevane, onda ne mogu da vam kažem, nemojte da se ljutite. Postupio sam u skladu sa dobrim interesima Republike Srbije. U redu, a zbog čega sama ta akcija protiv Dragoslava Kosmajca nije uspjela do kraja? Zato što nisu imali dovoljno dokaza i zato što su neki do juče, a neki i danas radili sa Dragoslavom Kosmajcem. Zato što su neki i tada kada smo o tome govorili, jer su svi obaveštajni podaci jasno crtali koliko smo u pravu, ali nije vredalo zato što su ti ljudi imali direktnu vezu sa Dragoslavom Kosmajcem, uvek ga upozoravali, uvek je bio veoma oprezan, veoma inteligentan, veoma snalažljiv i na kraju je pronađena utaja poreza. Da li je to dovoljno? Nije. Slab slučaj. Slab slučaj. Krivično-pravno slab slučaj, dakle. Ne kažem da je suštinski slab slučaj, krivično-pravno slab slučaj. Ali zbog čega ste onako javno izašli s tim? Pa zato što sam govorio istinu. Pa da, ali jasno da bi se kvalitetno napravila istraga, ne smije javno da se... Zato što je istraga već vođena i različite stvari su već vođene duže vreme, ali je uvek bio na vreme obaveštavan o svemu. A moguće
Moguće je da nije trebalo to na takav način da tako izgovorimo, ali ne bi promenilo ništa. Nije problem kako ste vi to rekli, nego je problem da najavljate istragu javnosti, to je problem. I dalje ima, pa zato i kažem, da nije nemoguće da ste u pravu, ali ne bi promenilo ništa, nažalost. Ima mnogo ozbiljnije izvore nego što je televizija. Evo, znači, evo poslednje samo pitanje. Samo da znate, Stevane, traje 35-40 minuta, bila 25. Hvala vam to vremena. Evo, samo poslednje jedno pitanje. Za kraj, pošto, evo, baš se desilo, danas je 11. april, to je jedna loša godišnjica ubistva Slavka Ćuruvije. Sad me čisto interese, da li su službe još uvek, kao što je bile tada 90-ih, aktivne u nadzoru novinara? Ja vas pitam, zato što sam ja lično u jednim novinama čitao moju prepisku, bukvalno preko SMS-a i Vibora s drugim novinarima. Znači, Siguran sam, uveren sam da vas niko ne prati kao bilo kakvog novinara. Želim vam srećan i uspešan rad. Nemojte da se ljutite ako se nekada ne saglasim sa vama. To je moje pravo. Nemojte da mi oduzimate to pravo. U to sam apsolutno uveren, a i odmah da vam kažem, ja sam se ali dobro, ajde da ne govorim. Recite nije nevažno. Nije nevažno. Dakle, u svakom slučaju, nikome to ni za šta nije potrebno, niti vas doživljavam kao bilo kakvog državnog neprijatelja, jer mislim da uvek u razgovoru mogu da vam odgovorim na svako pitanje, makar imali samo neprijatna pitanja, makar ih imali samo za mene, na svako mogu da vam odgovorim, zato što znam šta radim, znam šta mi je cilj, znam da sam pošten, znam da sam odgovoran i ne možete da mi nađete ništa. Dakle, nemam problem sa tim. I samo hoću da vam kažem da iako je negde neko nešto radi protiv vas, kao što ste nekada mogli da pozovete telefonom, možete pozovete telefonom i sutra mi kažete, ej, ajde proverite preko nadležnih službi da li ti ili ti nešto radi. Pa evo sad vas pitam, kako objašnjavate da sam opet ja sam informer rekao da ima uvid u moju internu prepisku? Šta to znači? Kako je jedan list? Ja to ne mogu da znam, ali prvo to nije moj list, to je privatni list. To je privatni list, a nemojte da etiketirate kao moj, zato što vam se ne sviđa to što pišu. Jer meni govore da etiketiram druge kada govorim da su tuđi, onda bih ja vam mogao da kažem da ste vi Salivenovi ili da ste ovi ili da ste oni, pa vam to nisam rekao, zato što sam sve vreme govorio Stevane. Dakle, to nije moj list, nemam ni udela kapitala. Nisam rekao vaš list. Koji god da je list, on opet kaže da ima uvid u moju internu prepisku. Pa šta ćete, mora da se pohvali, pa šta će drugo da kaže? Pa kako može jedan novinar... Ali vam preneo tačne podatke iz prepiske sve. Precizno vam podatke preneo. To je bio da je on rekao da sam... Citat vam je neki preneo ili nešto? Bukvalno, da sam ja pitao drugog novinara da li ima neke informacije. To je osvanulo informeru. Zato kažem... Pitali ste, čekajte, šta je specifično mi recite, šta je izašlo, a da nije mogao niko drugi da zna? Pozvao sam kolegu koji definitivno nije rekao informeru iz drugog lista i koga sam pitao da li ima neke informacije vezano za urednika informera, pošto se pričalo da on ima neke veze sa Zemunskim klanom, da ne ulazimo u to. Dalje, u svom slučaju taj razgovor jasno izašao u tom broju informera. Čekajte, je li izašla informacija ili izašao razgovor? Tačno šta sam ga kako pitao. Znači, nije baš da je izašla tačno, nego je izašla informacija. Ok, razumeo sam se. I sam ću da proverim to, ali znači da nije baš izašao citat i da nije baš izašao vaš tekst razgovora ili tekst poruka, već je... Sveno, znači ja vidim u novinama jedna jako precizna informacija o tome s kim komuniciram, šta razgovaram s nekim... Pa komunicirate kad komunicirate preko Facebooka, što ste i sami rekli. Pa on je objavio vam je sva čuda koje ste sami objavljivali. Ne, ovo o čemu pričamo razgovor... Onaj vaš sport, bre Stevane, gde se kačete na nešto, to ste vi sami objavljivali, nije vam objavljivo nikog druga. To je s Facebooka, te fotografije s Facebooka, ali pričam vam sad o razgovoru koji je vođen... Dakle, bio bih veoma razočaran da bilo ko, bilo šta slično na taj način radi, mogu ako hoćete i lično svojim autoritetom da se zauzmem za to, da saznam nešto više o tome. Ne morate, samo pripostavljam da... To bi bilo veoma, veoma loše. Veoma loše za našu zemlju. U redu. Ja vama želim uspešan rad i dobar rad i da uvek, ako je to moguće, pre nego što napadnete sagovornike, bar im omogućite da vam odgovare. Kao što ću ja... To uvek radim, mi smo svakom zavljeni. Kao što ću ja vama, Stevane, u svakom trenutku, kad imate nešto da mi kažete, nema problema, dođi, ja ću da odgovorim na to. U redu. Uvek smo svakog zvali, čisto. Dogovorili smo se. Hvala vam na vreme. A za razliku drugih, ja nisam pogledao. Tako. Sve najbolje. Prijetno.